Pokaži trpko. Evo sad imam mirotvorne ponude. Molim? Imam mirotvorne ponude. Da čujem. Zove me gospodin predsjednik grada i nudi mi prekid vatre i nudi mi dogovor za miran odlazak i ostalo sve što sledi iz toga. Je li nudi predaju svoju oružanu informacija? E, to nije rekao. Pitaj ga, ako to nudi, onda možemo razgovarati. Znači da i postroji na obali, on prvi da se preda. To sam pretpostavio da će da kažeš. Pa komu jebe mater, šta misliš ti bre, s kim on razgovara? On kaže, pa znate, trebalo bi ipak ovo prekinuti. Malo glasnije, malo glasnije. Trebalo bi ipak ovo prekinuti, mi znamo da i vi ste u neugodnoj poziciji, grad je u neugodnoj, pa da se dogovorimo da na najbolji način to organizujemo, da vi mirno odete i tako dalje. Mi znamo da vam se ne sviđa ovde, da vam gostoprimstvo naše ne prija i tako dalje. Rekao, jako ste ljubazni, ali ipak bi najradije da se ne gledamo u pičkama. Slušaj, ti njemu reci, možemo i pustiti da izađu, ali u zarobljeništvo. Oni nas puštaju, bok ti evo. Ne, pa nećemo. Mi smo njih okružili trpko, samo se vi držite unutra. Znači, sad mu odgovara i na aerodrom da dođe. A sve mu odgovara, bre, odgovara mu i da sve ponesemo, i da idemo mirno, i da sve mu odgovara. Samo mu reci, odgovara nam da se predaju svi u zarobljeništvo, ništa više. Sad ne znam da će to da priča. E pa, ako neće, onda neka umire u gradu. Znači, umreće svi. To mu prenesi. A manje će i umreti ako prekinu vatru na vas i ako se predaju. Ja ne znam gdje je Vuković. Vuković je na rukovodi direktno operacijom. Aha. Javi se ti njemu pa njemu to predloži. Jer on je tamo preko ovoga djevola Urana. Lotosa. Lotosa je. Molim? Preko Lotosa, jel? Da, da. A da vidim sa njim što će... Ali preneću mu i ja, razumeš, preneću mu i ja i ovo ti je generalni stav. E, dobro, ali sve jedno ću ja da ga čujem. Dobro, budi mi pozdravljen, jesi dobar? E, dobar sam, dobar. Čekaj da ti zovnem ženu. Ajde, zovni, ali ne mogu da čujem sigurno opet, a? Ostani, ona će tebe čut. E, pa ja bih ostavio gluvi telefon. Pa dobro, dovoljno je da je gluvi telefon, ona će tebe čut, polako. Ja sam dobar i sve u redu. Pa novi gubitke. Jedan poginuli i 12 teško ranjenih. Kako se zove taj poginuli? Samo trenutak. Stevanović Anton. Dejanović. Dejanović Anton. Da. Dobro, zauzeti je broj, ne mogu da dobijem. Dobro. Dobro, drži se, ja ću preneti komandantu šta hoće. Dejanović Jovan je ovaj Anton. Kako, Stojanović? Dejanović Jovan. Dejanović Jovan poginuo. Jeste. Odakle je? Dakle, ne mogu ti to reći. Je li vojnik ili starešina? Pitomac Šro. Pitomac Šro. Ajde, saznaj pa ćeš mi javiti adresu ako možeš saznati. Dobro. Držite se dobro, preneću ja komandantu ovo što ajde. Traži mir. Zdravo. Ako slušaj, Trpko tamo traži vatru, ovo ono, ne zna ni gde ni šta, a nikoga ne napadaju. Dobro. Ja neću da gazam noću. Malo glasnije, molim te. Alo. Malo glasnije. Jeste znao Trpko? Jeste. I? Kaže da ovaj gradonačelnik nudi primirje i pristaje na sve uslove da izađete bez ikakvih problema. Ne vjerujem. I moli pregovore, ne vjerujem ja u to. Slušaj, ne vjerujem ti, slušaj mene. Znaju kad si počeo, teraj do kraja. Do kraja ima da izgorimo i sve. Da, slušaj dalje. Da. Ona dva momka što su za nas ozvoljeni i ranjeni, umrli s oba dva. Kako se zovu, imaš im adrese? Imam. Kaži. Laško. Laslo? Laslo Gabor. Samo ti govori i snimam ja pa ću prepisat. Piši, Laslo Gabor. Snimam te, ja govori. 17. rođen 17. srednji 72. Mali Iđoš. Dobro. Tome u ulici. Vrban i put. Kako? Vrbanski put. Vrbanski put. Jeste. Broj? Broj
81. Jes. Ja napadao na jedinja. Drugi? Drugi će Sinđić Dušana Goran. Sinđić Dušana Goran? Jeste. Naselje Borovik. Alo. Da, da, slušam, govori brže, snimam te, ja prepisat ću poslije. 2/4. Ponovi. Lamela 2/4 Ruma. Dobro. Promijenili su večeras u 6 i nešto. U garnizonu ambulanci. Čuo? Čuo sam sve. I povremeno me napadaju, ali nije jasnog intenziteta. Dobro. Objekti svi su još uvijek zadržani, a raspoloženje stanovnika užasno. Raspoloženje? Stanovnika prema nama užasno. Nema šoka otvoriti ili mrzni svega, ali se ne gađa taj prvi. Pa to je zbor garde, nije to stanovništvo, kurište. I plus stanovništvo, ništa. Da, da. I plus, eto te budale što odlog događa i toga ispitaš, molim te, ja sam sve što sam rekao, ostajem pri onome. I to je tvoja odgovornost, vidim u to mjesečice. Slušaj, nemoj mene, nisam ja sjedio za aparatom, lično je general Jurjević Zvonko i general Radović u KRV upoznati načelnik generalštaba. Dobro, to ću ja provjeriti. Pa nemoj da provjerit ćeš polako, misli sad na druge stvari, čoveče, nije niko. Živ, Mićo. Molim. Ako ostane živ. Pa ostaćeš bre, ne boj se. Neka, ali i odredio sam egzekutore kome bude zajedno. Hvala baćo, drži se, držim ti palčeve. Ovi naši idu, slušaj. Naši idu redom, nećemo ga ih pustiti do zadnjega dok ne iskotarimo. Dobro. E tako, držite se dobro. Dobro, jedino samo brži tempo, nemoj sporo vidjeti tako opet. Dobro, ubrzat ćemo, nadamo se sutra da ćemo se spojiti. Dnevni tempo puža u pisu. Aj, zdravo. Zdravo, živ bio.